Tanja Dobrović, znamo se. Dalje. Drugi put ulazim na farmu. Šta je drugačije? Drugačije je to što sam sad ozbiljnija, zrelija, jednostavno radim na sebi, godinama čovjek se menja. Tako da jedino je to drugačije, sve drugo je isto, bit ću iskrena, svoja. Ja sam uzbuđena što ću ponovno da se pojavim na farmi i ne znam kakav će mi biti osjećaj s obzirom da sam već tamo provela 115 dana prvi put. Prvi put sam nekako dosta emotivno ušla i sve sam doživljavala emotivne i provokacije. Mislim da sad nekako imam iskustvo i da ne bi trebala to sebi dozvolim ovaj put, međutim nikad se ne zna jer ja se uvek onako vodim sa emocijama i srcem. Prvi put jeste bila ljubavna priča na farmi i iskreno se nadam da neće biti i drugi put, jer ako bude nekako mislim da ću se onda predstaviti baš kao slabić i kukavica. Želim da budem solo igrač, što jesam u realnom životu, jesam samostalna i jaka devojka, tako da to treba da pokažem i tamo.